Šta je najbolje? Kolege, kolege, samo trenutak. Želim pre svega da nam svima čestitam pobedu našeg hora na horskom takmičenju osnovnih škola grada Beograda. Čestitam! Bravo. Čestitam! Molim vas, za ovaj uspeh nije zaslužan samo nastavnik muzičkog vaspitanja, naš kolega Smetana, nego i naš psiholog... Psihološkinja. Izvinjam se, psihološkinja Lidija, koja je nad ljudskim naporima uspela da utiče na jednog člana žirija. Mogu misliti. Da. Uspela je da ga tako razoruža i svojim atributima. Božidare. Izvinjam se, Kajo, svojim argumentima. Da je taj čovek, nećete verovati, postao tako zapaljen za našu stvar, ako me razumete. Ne razumem. Dobro, mi razumemo. Razumemo. Mi... Dobro, možete vi da komentarišete šta god želite, ali ja sam koristila svoje sposobnosti. Ali ne samo vi. Svoje sposobnosti koristio i naš nastavnik fizičkog. Milanče, da bome. On se toliko zbližio sa jednom članicom žirija da ja uopšte ne mogu ni da zamislim bliski odnos. Toliko su se zbližili da sam ja morao bukvalno da ih razdvajam. Ne bi li ta članica žirija uopšte otišla na glasanje? Ona je naravno glasala za naš hor i sa širokim osmehom se vratila u svoj rodni Stepojevac. Ja ništa ne razumem. Dobro, posle ćete, Lazare, vi to između sebe. Za kraj, jedno malo iznenađenje. Čućete pobedničku pesmu našeg hora. Uživajte. Da li ta naša deca uopšte znaju da pevaju? Nastavniče Smetana, to je vaš predmet, vi ste dobili pohvale, nagradu, pa kažete nešto što ćutite. Vole. Pa, jel znaju? Vole. Kume, da ćeš ti da dobiješ posao, ne nego ću da ga dam nekom drugom. Zašto služe kumovi? Pa naši smo, brate. Kakav tender? Kad sam ja držao do tendera? Hajde, bre, tolike smo lepe poslove napravili. Ovo može bude fina priča, a? Pa da, može svima da nam bude dobro. I znaš šta još, kume? Deca su najvažnija. Izvini, ovaj kume, imam ovde jednoga, što, ajde. Pa dokle više, Popoviću? Petroviću. Ovo je četvrti put ovaj mesec kako te šalju kod mene. Nesporazum. Opet nesporazum, Petroviću. Popoviću. Govori, šta je bilo? Prepisivao sam na času.
Prepisivao si na času. Zašto, po Bogu? Iz navike. Iz navike? Pa da, mislim, znala sam ja odgovor, ali rekao bolje da prepišem, zbog uroka. Zbog uroka? Da me ne potera maler. Petroviću, ti nisi normalan, znaš? Popović. Popović. Šta ćemo sad radimo? Pa možda možemo nešto da se dogovorimo. Ma nemoj. Da se dogovorimo. Evo, ja nikom neću reći da kupujete školski inventar bez tendera, a vi ćete da mi oprostite još ovaj put. Može svima da nam bude lepo. Može da bude fina priča. Pa deca su najvažnija. Opasan si, Popoviću. Daleko ćeš ti da doguraš. Ja isto tako mislim. Doviđenja. Doviđenja, gospodine direktore. Doviđenja, ajde napolje. Da nam je više ovakvih. Ne razumem, zašto ti meni ne veruješ? Zašto? Pa zato što si me već 100 puta slagao. Ja sam profesionalac, ja ovo pakujem kod kuće, ne izgleda ko origin. Ovo je broj roba prve klase, ajde, nemoj molim te. Ja, molim te, ti znaš šta je prva klasa? U životu nisam čula za ovu marku. A to vidiš, ti nisi čula za ovu marku nikad. Prva klasa, roba, ej. Nemoj da si bezobrazan. Dobro, ako ti nećeš, ima ko hoće. Dobro, čekaj. Daj da pomirišim još jednom. Ajde. Nije loše, znaš. I šta kažeš, nikom nisi nudio. Ti si mi prva. E, slušaj, to jeftino laskanje ti neće pomoći. Dobro, mene neće niko da ponižava ovde. Doviđenja. Znam ja tebe. Čitam te ko otvorenu knjigu. Nesrećno detinjstvo, odrastao si negde u nekoj borči, otac alkoholičar, majka promiskuitetna, svi su te sažaljevali, a ti si naučio sa tim da manipulišeš. I što je najgore, misliš da niko ne može da odoli tvojim ponudama, jer su svi ljudi zapravo sujetni, alavi i zli. Prvo, nisam odrastao u borci, nego u ovci. Koliko? 100 evra. 30. Prodato. Slušaj, budem li osetila ovo na nekoj od koleginica, ne daj Bože, na onoj Milici, ubiću te. Ja, Milica, kako njoj stoji? Jao! Božidare, dosta je! Ma baš te briga. Kad bi ja tako mogla, Kaj? Pa možeš, to je lako. Samo kaže sebi da te boli uvo za nju. Hajde, molim. Ja bih stvarno voljela da sam kao ti, ali ja... Ja sam tako nekako, ne znam, tanana sam i hipersenzibilna sam i osjećena i komplikovana sam. A ti si, razumeš, prosto. Ne, nisam to htela da kažem. Znam, bre, zezo. Nego si nekako odvažna, ti znaš šta hoćeš. To, sine, ide s godinama. A ja ušte ne znam što se ti toliko brineš oko nje. Šta? Nisi ti i njoj sad neki trn u oku. No, Kajo, ti ne razumeš, kad ona mene pogleda s onim njenim očurdama urokljivim, razumeš? Ja imam utisak da ona zna šta ja mislim, da ona zna sve moje strahove, da vidi sve moje mani, da mi poručuje, da mi se podsmeva, razumeš? Jo, Bože, ćero, što si ti prsla? Ma stvarno ti kažem, ja izbegavam njen pogled, ona to zna i ona me namerno gleda ovako i gleda. Gleda i onda kao da mi govori tim pogledom jadnice. Šta ti kaže? Jadnice. O, sram je bilo. Možeš da voliš sve. U pravu si. Pa prvo i prvo lepa si. No dobro, više sam pala. Dobro, nemoj kukaš. Dođi vamo, pogledaj se ogledalo i kaži sebi lepa sam. Aj. Lepa sam. Ne, ma glasnije. Onako, sigurno.
Lepa sam. Tako je. Pametna si, obrazovana. Kaži obrazovana. Dobro, to mi nije teško. Obrazovana tako, sam. Tako, glasnije. Obrazovana sam! Tako je. Ajde, kaži sposobna sam, sposobna, ali fino. Sposobna sam! Dobro, bre, ne deri se, probi mi uši. Nisi baš toliko sposobna, malo si i trapa. Pa trapa. Pa dobro, nemoj sad odmah se smoriš. Ajde, stani lepo ovde, kaži ti meni. I sad bolje osjećaš. Pa bolje se osjećaš. Eto, vidiš. Znači, ti si sad nov čovek. Ti si sad žena, zmaj. Zmaj. Tako je. I tako idemo na nastavu. Ajde, idemo. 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 Tako je. Njokaju. Pa dobro, šta je, ti si lepa. Samo moraš malo da ubaciš večeru. Srećan rad. E, kažem srećan rad. U kom smislu? Šta u kom smislu? Tako se kaže. A ja rekao neka ironija, pa uff. Ne, nije ironija. Šta ćeš vas, ajde? Šestar. Dobro. Treba mi šestar za nastavu. A tebi... Da. Šestar? A, šestar? A, nemam. Kako nemate? Evo, jedan stoji iznad vaše glave. Da, stoji. Pa dajte mi taj jedan šestar. To je zidni šestar, nije to moj šestar, to je zidni šestar, on stoji na zidu. Ne mogu ti ga dam, ne mogu. Zašto? Ja, Lazo, vidim da si stvarno ne... Ajde, sad ću ti objasniti. Ovo je jedan konceptualni zid. Ovo je umetnost, razumeš? Ovde ja držim sve što naša škola ima na raspolaganju, to ti stoji na ovom zidu, ali po jedan primerak. I taj šestar tu stoji. Samo moment. Jeste li vi upravo rekli da je taj šestar na raspolaganju? Na raspolaganju je mom zidu, razumeš? To je moj zid koji je konceptualni. Taj zid ima svoj šestar, to je zidni šestar. Eto, o tome se radi, ajde. Dajte mi taj šestar da raspolažem sa njime. Čekaj, nemoj da se nerviraš. Vidim da si kompromis, evo. Daću ti dva anatomija stopalova plakata. Imam ih jedno 20 komada tamo, daću ti dva komada i nosi. Eto, to ti je to i od mene ti dovoljno. Kakva anatomija stopala, čoveče? Šta je s vama? Ja sam nastavnik matematike, treba mi šestar! Plakat, daću ti sunđer. Evo, bonus sunđer. Opa, nema pištolja, a? Nemaš čas u 7:02. Hehehe, laki. Oh my god. E, budale, bože, ja završio matematiku. Mladenice, šta je tako hitno? Milene, hoću da čujem odgovor. A koje pitanje? Da li smo ti i ja kompatibilni? Pa, šta znam, danas me nešto stomak boli. Milene, da li ti uopšte znaš šta znači reč kompatibilan? Ne. Dobro. Da li smo ti i ja slični? Da li se mi dopunjujemo? Da li smo mi satkani od istog tkanja? Tela, Milane, da li smo ti ja ljudi tako puni empatije i altruizma i ljubavi prema svetu, tako odbačeni od istog? Milane, da li smo ti ja sudbinski povezani kao Romeo i Julija, kao Samson i Dalila, kao... Kao Tom i Jerry. Milane. Pokušavam da shvatim. Dekocentrična je ova muzika što Božo pušta. Dobro, ne mogu da izdržim više. Milane, da li ti se ja dopadam? Normalno da mi se dopadam. Šta radi? Milane, šta radiš to? Molim te na distanci. Koji pravi trenutak, Milane? Ja nisam kao druge, znaš? Ja nisam kao te tvoje fufice na koje si očigledno navikao. Ja sam posebna, Milane. Ja nisam 100 puta pročitana knjiga. Ja sam žena sa tajnom.
i mene nije lako razumeti. Nije te lako razumeti. Evo, pročitaj ovu knjigu, pa će ti biti lakše da me razumeš. Celu? Celu, Milane. Celu, to sam i mislio. Ništa, javi se kad pročitaš. Javit ću se. Zdravo. Da. Milanče? A? Što radiš ti, a? Jel' ova Milica izađe odavde? A? Sram vas bilo, bre, zar u mojoj kancelariji? Ružo, ništa nije bilo. Kako nije bilo? Lepo nije mi dala ovu knjigu. Koju knjigu? Ovo, vidi. Pogled i više nismo strani. Ušao si. Pa eto, ostani. Marina Cvetajeva. Divna knjiga. Sad je jasno. Šta je to znači? Pa znači je to da ona hoće da je juriš, a ona da se nečeka. Što mi to odmah nije rekla, nego sad mora pročitam cijelu knjigu. Pa nisi lud, mislim. Nije ovo za tebe, znaš. Ovo je divno, ali nije za tebe, nego ti nosi tu knjigu nekoliko dana, kao čitaš i to ti je to. Hvala ti, Ruža. Hvala ti. Jao Božo, koji put ovo puštaš danas? 35. put. Mister Musculos, 2 litre. E, sona kiselina, 3 litre. Ponovo je pustio. Da imam pušku, utišala bi ja taj razglas dok si rekao keks. Ma idem ja kod njega u kancelariju. Džabe ti da ideš, otišao je kući. Pa dobro, gde se ovo gasi? Gasi se sa njegovog telefona. Povezao se preko onog Bluetootha sa razglasom i sad može da ga pušta sa meseca. Će da ugasi neko ovo, preora mi mozak. Ej. Neće, Boža otišao kući. Ja imam još jedan čas. Ja celu noć imam nešto privatno da radim. Umreću. Alo, Božo, pustio si ponovo sa razglasa ovaj hor? Da, slučajno. Pa dobro, ako si pustio slučajno, sad možeš namerno da ga isključiš. Aha, dobro. Pa šta kaže? Kaže, pustio ga sa službenog telefona, a službeni telefon ostao zaključen u sefu. Tako da moramo da čekamo da crkne baterija. Pa koliko ima još baterije? 92%. Jao, pa to nikad neće stati. Pa staće negde oko 2 iza ponoći. Pa. Mišo mora... Jevtove, može ovo si ščupa? Pa može, ali je to su ovi bežični, to sam ja kačio. Ništa ti ne vredi da ih čupaš. Jedino da se prekrije nečim, ali ukočio sam se. Pa jedino ako bi... Ma neko... ja ću, čekaj, može ovo, a? Može. Ajde. Nemoj ti, znam da tebe bole leđa, znam da imaš problem. Čekaj, ajde polako. Mislim, bole i mene, ali ajde. Daj mi samo ruku, ajde, da. Samo. Tako. Čekaj, nemoj da me golicu. Ne, pa ne golit, držim te, dobro, moram, čekaj. Ajde. Ajde. Tako, uvati se za nešto čvrsto, da ne padneš. Tako. Čekaj, nemoj, jefto, pa nemoj. Neću ništa, ajde, samo siđi. Ajde, dođi, daj. Ajde. Tako, ajde, dobro, je to. Dobro, Pa dobro, bolje je, a? Bolje. Pa malo je bolje, ne sa toliko. Thank you.
rođendan, da? Iskrenost. Dan prvi. O, Smetano, otkud ovako rano? Koliko ja znam, ti nemaš prvi čas. Nemam, direktore, radim na jednom projektu, radi se o sledećem. Ispričat ćeš mi drugi put, pošto moje, hej! E, pa to vam kažem, dobio sam neke sitne pare od USAID-a za projekat koji se zove Iskrenost. Ideje da isprovociram iskrenu reakciju kod ljudi, a to je samo nestajuća farba za hranu. Smetana, iskreno, nisi normalan, majke. Ne, to će da nestane, ta farba, ona će sama da nestane za minut, dva i ona će sama da nestane. Ovo je bilo izvanredno. Dobro jutro, kolega. Milica, dobro jutro. Wow, ovo je bilo visoko C, čoveče. To je samo nestajuća farba za hranu, ona će da nestane za 2-3 minuta. To je u okviru projekta Iskrenost. Kolega, to uopšte nije duhovito. To je infantilno ponašanje. Ne, ne, ali to će da nestane ta farba samo od sebe za par minuta. Ona samo tako izgleda jer je ideja da se izazove iskrena reakcija kod ljudi. Gde si jefto? Antrax! Ne, šta ti je? Oči! Moram kod doktora! Nije, ovo je farba za hranu! Pa čekaj, daću ti, nemoj sa... Ne, ovo je farba za hranu, najobičnija farba za hranu. Moram kod doktora, da nestane za minut dva, samo da... Bolan je, brat! Nemoj sve, vidi ga, pa nemoj... Vidi mi sve, to će da nestane samo od sebe, nije to. Stiže na buljak. Ovo je bilo baš dramatično. Ćao, 20 komada. Gde si, Smetana? Dobro jutro, Kajo. To je samo nestajuća farba za hranu. Pa ti si hemičar, kad ti bi to trebalo bolje da razumeš od mene. Skini naočare. Da. Dobro. Nađi devojku, nađi dečka, kupi kuće, smiri se. Dobro, radim na projektu koji se zove Iskrenost. Ne zanima me. Da izazovem iskrenu reakciju kod ljudi. Ej, kolega, dobro jutro. Dobro jutro. Šta je sa Jeftom? Vidio sam ga dole urla po hodniku. Ma u okviru projekta Iskrenost ja sam ga polio malo s ovom farbom koja je samo nestajuća farba za hranu. To će da nestane za 2 minuta, on čovjek odlepi kod da se... Gde ga ovaj? Kad se pre napio od ujutru? Čekaj da ga pogledam. Marš, toko pijana! Marš! A už to je škola zgodna, leči lenjosti i samoću. Ko da mi je kuća rodna, šteta što ne radi noću. Kad nisam u svojoj školi, mene moja duša boli, nema one družine da delimo užine. A u što je škola sjajna, u klupama par do para, svaki šapat, svaka tajna jednu novu ljubav stvara. Kad nisam u svojoj školi, mene moja duša boli, nema one s kikom koju ne dam nikom. A zašto baš ja? Jasno je da je Smetano ovde lud. Isprljao mi je duks i onda ja moram da budem u ovoj majici za spavanje. U tome spavaš? Da. Pitao si me zašto. Svi će proći kroz to. Takve su prosto preporuke iz sekretarijata za zdravstvo i... Izvini, ta majica tvoja me dekoncentriše. Dakle, radi se o jednom istraživanju. Kako se naši nastavnici nose sa stresom? Dobro. Šta dobro? Pa dobro se nosim sa stresom. Da mogu sad napolje? Ne možeš. A, Milanče, polako, pa gde žuriš i ovako nemaš naredna 2 časa? Pa znam, ali imam tremu nekako kad dobijem ta pitanja, te testove. Plašim se da ne ispadnem glupo. To, ne, nećeš, Milanče, pa ne, to je i ovako anonimna anketa. A, dobro. Mnogo je ipak napolje. Milanče, mnogo si napet. Ajde, lezi malo na taj kauč i opusti se. Pravo si. Pokušaj sada da se oslobodiš svih tih misli koje te muče. Sve to, taj teret, izbaci to. Danas sam se 50 puta popeo s konopac da pokažem đacima kako se to radi. Oni su nesposobni da to urade. Dobro, samo se smiri, polako diši, Milanče, smiri se. Misli na nešto lepo, zamisli sad, zamisli vodu.
Vod? Pukla nam je cijev u zgradi, pa sam morao i to da sređujem. Komšinica da mačka se popela uz drvo, pa sam morao nju da spuštam. Baba luda ima 4 mačke. Dobro. Milanče, smiri se. Sad samo diši i slušaj moj glas. Ležiš, livada, sve oko tebe i u tebi je u savršenoj ravnoteži. Lagano. Lidija i ja. Sami. Sami. Pašnjak. Livada. Ležaće. Srećan dan, jel' se? Ja, kakav srećan. Samo da me ti onom bojom tvojom ne polivaš. Pa vidiš, ja sam mislio da za to trebaju dvojica. Da jedan drži sijalicu, ovaj drugi da okriće sto. A ne on ka bre. Da nema ništa lepše nego kad čovjek radi ono što voli. To je za mene sreća. Nije baš da volim da menjam sijalice, znaš, ali Bože mi daje stimulaciju. Sve je bolje od onog da me farbaš bojom. Gledaj na to kao na umetnost, bre. Kao umetnički performans koji umetnik koristi da bi izrazio svoj stav o svetu. Nije to za tebe. Drž se ti sijalice. Da, da, vidi, mogao sam ja da budem umetnik, znaš. Ali neću se glupiran za male pare. Ja menjam sijalice, znaš, ali Bože mi da stimulaciju, a tu imam i određenu šandrmaciju. Razumeš? Ne. Evo ovako, vidi. Jutro sam bio na buvljaku. I kupio sam 10 neonki koje ne rade. Zamenio ih ovdje za neonke koje rade. E, sad ću još ove koje rade da prodam ja na buvljaku za veće pare. Znači, sad jasno. E, a ove koje ne rade, ne rade. To će škola da prijavi kao neonka koja ne radi. Oni kupe druge neonke, ja ih menjam i to tako ide u krug, razumeš? To se vrti. Pa to je genijal. Pa to je performans. A nije to performans, to ja kradem bre neonke i sijalice. Ti se samo drži te svoje umetnosti. Jefto, ovo radi! Prevarili su te! Izvinjavam se, samo jedan trenutak. Nastavnik matematike, gospodin Lazar Ćosić. Ja sam. Dozvolite da se predstavim. Ja sam prosvetni inspektor Šurlan. Znam. Kako znate? Tolike godine radim u osnovnoj školi, valjda mogu da prepoznam prosvetnog inspektora. A ko vam je ovaj? Ovo je moj lični asistent i nosač torbe Koki. A samo da vas pitam, kako se tačno tako lako prepoznaju inspektori? Mladi su, nadobudni, nemaju pojma, a još manje iskustva. Žale što nisu pravi policijski inspektori i zbog toga su strašno isfrustrirani. Vode jadne životinje sa sobom i muče ih bez potrebe i po nekom nepisanom pravilu, ne znam iz kog razloga, stalno nose kožnu jaknu. Kolega Ćosiću, moram da vam postavim nekoliko pitanja, jer stvarno... Znam, radili ste anketu među đacima. Da. I u toj anketi đaci su ocenjivali nastavnike. Da. I ja sam prošao najgore. Eventualno, moj kolega Smetana, nastavnik muzičkog, je li tako? Tako je. Pa sad vi meni hoćete da predložite da ja razmislim kako bih mogao mnogo bolje da se ponašam prema deci. Da, da. Evo, ja sam razmislio. I? Ne pada mi na pamet. I vi sad morate da preduzmete neke korake.
Pa da. Preduzmite ih. Molim? Preduzmite ih. Nemojte da vas to obeshrabri. Takav sam ja. Tvrd, nepokolebljiv, pomalo i lud. Ima drugih nastavnika koji su ljigavi i koji će hteti da sarađuju. Savršeno ćete se vi sa njima uklopiti. Doviđenja, žurim na čas. Zdravo, sine. Koki, moramo pod hitno da zatvorimo ovu školu. Ili, se tebi skinula na fleka? Jo, jedva ćuti. Meni nije, ja ću morati na hemijsku. Kolege, ovo je možda najsrećniji dan u mom životu. Što, šta si jeo? Za ovo je stvarno vredilo živeti. Dobro, šta se desilo? Ako još jednom budem čuo da je neko rekao nešto ružno o današnjoj generaciji, sa mnom će imati posla. Konstantine, tvoj uvod je duži od uranijumovog perioda poluraspadanja. Danas sam ispitivao romantizam. I? I? Svi đaci su znali sve odgovore. Ali baš svaki đak i baš svaki odgovor. Ljudi, pa to je bilo kao u snu. Čajkovski, Chopin, Schumann, Brahms, istorijski kontekst, godine, kompozicije, sve, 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 sve. Znali su sve, sve. Trud se isplatio. Od njih će postati značajni ljudi. Toliko sam nekako bio ponosan, srce mi je bilo ovoliko. U jednom trenutku sam pomislio da sam profesor Kosta Vujić. Da su oko mene enotiga Mika Alas, enotiga Jovan Cvijić, enotiga... Malo sam emotiv. Kolega, to što su svi znali tako dobro, nije vam nešto bilo čudno? U kom smislu čudno? Rekli ste da su baš svi znali baš sve. Da. Lazar hoće da te pita, si sigurno nisu koristili puškice? Da, ne. Ni puškice, ni pištoljčiće. Jo, jadan. Ti znaš, kolega, šta su puškice? Ne. To ti je elementarno. To su ti papirići, tu deca napišu odgovore i lepe svuda po sveskama, po stolu, ispod stola, stave na cipelu, na ovog đaka ispred, pa onda čitaju s njegovih leđa, a vi mislite da oni sve znaju. Ha? Puškice su način da oni nas prevare. Ali što se mene tiče, to je sasvim u redu. Lovac je da lovi, fazan je da beži. I meni su to pokušali da urade. Ali samo jedan put. Meni nisu ni jedan put. Pa šta vama imaju da pokušavaju kad vi predajete tehničko? Pa dobro. E, a znate da sad imaju ove nove, ove Viber grupe, recimo, svi su uvezani, a ali ja im uzmem telefone, cvrc, pa nećete vi Kaju da vozate, barabe jedne. Pa ne, pa ja im valjam one wireless slušalice, one stave kosu preko toga i znaš kako cepaju. A čekaj, a znaš one za one satove, one pametne satove izgledaju kao normalni, ali u stvari i onda im se tu ispisuju odgovori sve. Porukice sve. Nemojte, kolege, više molim vas. Kolega, nemojte to uzimati k srcu, znate. Čovjek se uči dok je živ. Puškice, za malo vam je uspelo, za malo. Puškice, za malo vam je uspelo, za malo. Puškice, a? To ne postoji. Ali vam je uspelo za malo, za ovoliko. Da. Jade. Evo, ovo je gore nego što sam mislio. Već pola sata uopšte mogu da je utešim, valjda ljubavni problemi, koliko sam shvatila. Ničica, kaži Ruži šta ti je. Ajde, Ruža će sve da sredi, kaži. Ja ne znam zašto. Što nije na vreme rekao. Nego onda kad je bio kraj, kad je bilo nemoguće. Dobre, ajde, nemoj da plačeš, bre, zbog neke budale. Oni su budale.
Jedan je otišao, drugi će da dođe. Znaš kako se kaže? Jedan se otegao, drugi se protegao. Ja sam njemu poslala pismo. Jo, pa briga njih za pisma. Oni na drugu stvar misle. Upravo je, Kaja. Mi smo budale što celog života plačemo zbog nekih sebičnih majmuna. Ajde, bogati. A vi ne razumete kako je to ljubav bila. To je bila ljubav. Najveća ljubav. Ljubav veka. Najveća ljubav. Tebi se to samo čini. Jednog dana kad se setiš toga je ima da ti bude smešno što si plakala zbog nekog konja tamo. Pa upravo je, Ruža. Evo, čekaj da ti ja ispričam. Pazi, ovako ja tako bila tvojih godina, znaš. Zaljubim se ja, jo, na smrt se zaljubim. A on me brzo ostavio, znaš, našao drugu. I tako, ja se tako kao ti plači. I smislim, ja odem na jedan most, znaš, da skočim, da se ubijem. I baš sad biram mesto najbolje s kog ću da skočim. A ja bre, ne lupetaj bre. Šta je, daješ ideje, viš da je van sebe. Ma ne, ja sam htjela da je ohrabrim. I slušaj, ja baš gledam, znaš, onako gde je dovoljna visina, da je dovoljno plitko, da me ne obogaljim i tako. Kajo? E, i slušaj, i priđe meni jedan mladić. Jao, fin mladić. Onako visok, lep, šarmantan, znaš. I kaže, gospođice, da. Zašto plačete? I onda ja njemu kažem, i onda mene poče da teši i tako malo po malo. Uteši me on. Dobro, poslije i on našao drugu. Ti nisi normalna, nisi normalna. Zašto? I ti, Milice, šta plačeš, šta si se zarozala ko neka šifarica? Ajde, bogate, vidi kakva si mlada, lepa, zgodna, doće drugi. Kakva sam bila? Ha? Pa ovo je Tatjana, Evgenij Onjegin, Puškinova poema. Puškinova poema? Da, ovo sam radila na prijemnom pa nisam prošla. A sad ima neki casting pa mislim da ga sad imam. Moću da te zveknem ja? A, Ružo, ću proći? Proći ćeš. Ako je za tursku seriju, proći ćeš. Hvala. Idem na čas, vidimo se. Ajde, ajde. Ajde. Ja hoćeš da mi staviš jednu kafu? Ajde. I ova moja se oladila, ajde. E, koleginice, je li vam ostala neka fleka od jutra? Ostala je. Sad ću ja da je skinem. Pipni me i čupam ti ruku iz ramena. Znam. Zdravo, Smetana. E, Milanče, je li tebi ostala neka fleka od jutra? E, baš ovdje. E, pa sad ću ja da je skinem. Čekaj. Sad ću ja da je skinem. A ne, tako je, trljaj, samo trljaj. E, pa trljam, ali. Lepo, bravo. Od čega je, bro, ova fleka ovako? To mi je od palačinke. A pa ne, ja pa tebe nisam ni prskao, pa da. Čekaj da vidim, koga još nisam prskao, da. E, vas, Lidija, da. Jao, bre. Ih. Vi ćete morati na kategorizaciju. Lidija, nisam snimio. Nisam snimio. Jao. Neće da. Ej, Lazare, imam neki prekid. Od jutros ne mogu da se setim da li sam tebe prskao u okviru projekte iskreno sa ovom samonestajućom farmom za hranu, ovako. Evo. Vidi ga ovaj. Papa se napija. Pa možda je zbog mene. Sve je moguće. Ajde da ga malo pomerimo u stranu. Da ga ne gaze đaci ovde. Ajde, gurni ga. Gurni ga. Skloni ga. Ajde. Ej. Moj smetana. Ja ničo.